Halo, da li će neko krojiti moje odelo? O čemu si razmišljala? Sve što si držala gospodina Tenioru u velike komisije da čeka. I on je bio posljednji na redu. Glupava devojko, nisi zaslužila da budeš moj šegrt. Jesi me čula? Hej, ko prvi dođe, prvo poslužim. Ova venčanica treba biti gotova za nošenje do večeri. Hello? Podigni struk na gore da istakne njeno telo. I rukavi treba da se skrate. Skrabit ću materijal. Našla. Znao sam. Ta haljina je za Letišu, zar ne? Od uvijek sanjala da nosiš Čiorinu vjenčanicu? Znači neki glupi san od neke tamo seljančice je važnije moje poslovne večere? O moj, baš mi žao. Tražila sam moje krojačke makaze. Su bile pogrešne. Ovo je bilo skupo odelo. Ups. Nisu ni ove. Šta ćeš uraditi? Šta misliš? Zar ne treba da ti popravimo delo? Čiori, koga si ovog puta izbacila? Šta pričaš? Nisam ništa uradila. On je skočio sasvim sam. Nadam se da će mi platiti za prozor. Nemoj da ti se ponovi. Pravo si. Sljedeći put ću zaključiti prozore.